Da. Kaća, kako se snašla u ulozi majke? Najlepše pitanje. Pa rekla sam ti na početku, stvarno, kad je bilo ono pitanje da li sam zaspala neku čast i to, ali... Gledat ću malo tvoje slike na Instagram, ono što si stavila, što možemo vidimo. Stvarno, mislim, kao niko nije očekivao kao da kako će se snaći, ali meni je to stvarno najbitnija, najdivnija uloga. Uspela sam, naravno, sve i svoje obaveze i karijeru i sve da uskladim, ali nekako meni je najlepše kad sam ja kući sa njom, kada provodim vreme sa njom. Pa čak, naravno, bile uvek i trenutak kao i svaka majka, prvi put ima dete, i nervoza, i strah, i možda pokoja suza, i sve je to normalno, ali nekako... Ne bi menjala apsolutno ništa ovo i kad bih mogla, ja bi još 10 dece rodila. Ali ne, ali mislim da ćemo stati verovatno na broj 3. Broj 3. Da. Ovo je super lepo, svaka čast.